Dosledan u kritikovanju aktuelnih nosioca vlasti na lokalu, Mihajlo Milutinović danas se u ime srpskih naprednjaka javno čudio politici ovdašnjih partijskih kadrova, poslovično naviknutih na budžetske pare. Nije naravno Milutinović propustio priliku da se pred novinarima osvrne i na izveštaj državnog revizora, koji će po njemu biti okončan pre nego što uopšte krene ozbiljnija diskusija na temu pojedenog i popijenog u minuloj godini. Ako i bude eventualno krivca za silne reprezentacije državnih činovnika, račune će polagati isključivo neki anonimni knjigovođa, ubeđen je šef odbora za financije Srpske napredne stranke u Valjevu, koji je u brižljivo pripremljenoj selekciji tema ovoga puta dao prednost javnom komunalnom preduzeću Vodovod. Odluka gradskog veća, skupštine opštine i gradskog vodovoda da se naplaćuje pogonska spremnost za isporuku vode je, najblaže rečeno, skandalost. Obrazloženje koje je dao direktor vodovoda vreće. On je rekao da građani Valjeva plaćaju vodu za ljude koji žive na Divčima. Da bi bili potpuno informisani, moramo shvatiti nekoliko stvari. Prvo, treba da se kaže šta je bilo sa 300.000 evra ili u ono vreme nekih 700.000 maraka koje je stiglo iz donacije da se taj vodovod dovede u pristojno stanje, da ne pijemo tehničku vodu koju pijemo danas. To je pod jedan. Pod dva, treba da se kaže da su gubici ne samo na Divčibarama, nego i u vodovodu u Valjevu od 50 do 65%, da voda prolazi kroz azbestne cevi i da nikome ne pada na pamet da to otkloni, nego da i dalje ugrožavaju zdravlje svih nas. Dalje, ne treba mi da plaćamo izmišljena radna mesta za supruge pomoćnika, zamenika i sličnih tamo savjetnika, gradonačelnika. Znači, bezobrazluk nema kraja. Neka se domaćinski ponašaju, neka racionalno posluju i sve će biti u redu. Ovdje je prekršen zakon, više zakon, zakon o cenama, zakon o obligacionim odnosima i tako, zakon o zaštiti potrošača i izvršena je diskriminacija potrošača, doveli smo do dve grupe potrošača. Istini za volju mora se znati da je cena na Divčibarama vode znatno više nego što je to u Valjevu. Mi nemamo ništa protiv, neka se podigne cena i 40, i 50, i 300% kao što su za imovinu, to je njihovo legitimno pravo. Ali ne prihvatamo i neće niko sigurno na Divčibarama platiti nešto što nije potrošio, jer ako nešto uzimaju što niste potrošili, to je pljačka. Taman kada smo pomislili da je Milutinović ispucao čitav šaržer po vladajućoj koaliciji, prevarili smo se. On je već u hodu nanišanio novu metu i raspalio još žešće po političkim oponentima. Državni sekretar iz nekog ministarstva, čini se ekonomije, rekao je da je staza na Divčibarama spremna za skije. Hajde da vidimo kako to izgleda. Želeo bih da vidim čiji će potpis stajati na upotrebnoj dozvoli, ako ikada bude. Onaj ko je prošao mora vidjeti. Skijalište nema servisnu saobraćajnicu. Skijalište nema parking. Skijalište nema sanitarne prostorije. Nema vodu za pić. Jednostavno nema ništa. Ja sam tu imao sreću da dva puta prisustujem otvaranju skijališta u režiji dve partije tada na vlasti. I zaista sam bio impresioniran oba puta i morao sam pešice da odem do staze. Ako bi hteli to da uradimo i sa opremom, verujte da to ne bi bilo nimalo, da to ne bi bio nimalo lagan posao. Predstojeći izbori u mesnim zajednicama na teritoriji grada nisu adekvatno medijski propraćeni, smatraju srpski naprednjaci, koji su tim povodom skrenuli pažnju na brojne propuste u radu, nadležne komisije, ali i gradske uprave. Ilustrujući ove navode činjenicom da u Gornjem Taoru fali bar 20 duša sa pravom glasa da bi uopšte bila formirana izborna skupština, član okružnog povereništva Srpske napredne stranke Dejan Marković pomenuo je usput i mesnu zajednicu Divčibare, gde je situacija takođe apsurdna. Za 9 članova njihove skupštine neophodno je prikupiti 180 potpisa, ali kako to uopšte učiniti kada gore živi jedva 140 ljudi sa pravom glasa?